Куда я ставлю? Потому что я... Оп! Йоу, ты паси сэ. Да си нормален, бре. Оф. Гледай какво направи. Разби ноги сэ. Понеси на белицу и какво. Куда я ставлю ве папуче? Одни се отклизну. От папуче се отклизне, Штефане. Ниси нормала, не знаш шта ради. Оф, па се. Па шта ми направи? Ма панталоне се оперуи, овој. Све се оперели, лубеница не може да појде. Лена су те, па, ба. Ветар ти, да не може лубеницу за човека. Ајде, ве, колено си разби, гле. Ако си ке разбија. Нема он, се опетлил. Кого бореш? Лена, све су те, па, лена, па тој, а зашто? Pa od Pragovaj. Majke, beži, briži. Leli, iskaši novu. Ako si. Deda da sam ti smo. Ovo se, ako si. Ovoj, sve mu spada iz ruke. Dete, ko da smo te povijali u gaće? Samo što. A mi tad ne smo imali ni gaće, ni ništa. Gle. Deda, tu mu kri, pa ništa te ne smo mu krije. Gle, ma ko, gle. Ko ne si ko mu krije, i mene, isto. A mene, vi ne vidite mene što su mu te palove, gle, morim na hitno. Mene ne žal što si mu mokrija i što si ono, ovoj ti operem. Čekaj, ko, nego me si ponedio. A sad ovoj kući jede. Pa za tebi i za babu. Pa za kako ti jede? I sad kako kući jede? Sad beli pa jedi. Pa jedi to on čisto, gazimo s papučke dole, ve. Gazimo s papučke. Gle. Ade. Ono je papučke mnogo čiste. Ma, ajde bre, beži, pa Dedo, pa što ne deto dozdol? Pa kući bre, dede, pa mi ne smo... Svinje pa će demo do zove. Pa kvoj fali? Pa ništa ne nefali, lubenice. Ljumeš jednu lubenicu da doneseš. Majke mu ga nabije. Kasmetno. Pa da čoveče, ja li sam te ja da padem da gu rasipem. Sve ću mi donesen ima još lubenica, nego od ovaj prag, gle, gle, pogle. Nemoj da mi donosiš ništa više. Aj pa, pa noge se podignu pa se ovodi. A ne vučeo se ko... Božice, devite, bože. I sad kako? Kuj bi rekao da ću... Naši... To je parket uništi. Naši ruku te iskršim, za malo ruku iskršim. Ruku ti iskršiš, za malo mozak ti iskršiš, glavu ti iskršiš. Gle parket kao napravo. Ja pa razrađujem ruku, vikam ovoj spinu za razrađivanje. A to što vi... To što vi ne... To se vi bunite, kvo vi smeta što od zemlju? Da, evo bre, gledi bre, gledi bre, gledi ga. Od parkete da je, dole se gazi. Od parkete da je, malo ima dole djubri i prašina. Dole se gazi. Ja sam špricam si nekci mogu jedan kojeg. Dole se gazi, bre, se obuću, bre, na parkete, ti je zemlju. Si normalan, Stefane, bre. Čekaj, ja da saberem, on će vati ovoj sveći se de. Za dobro svinju nema loše pomije, Slavice. Pa nema. Gleda, čak, kude je, gleda, vamo. Kude je, bre, kude je? Pa ja toliko nisam prnula jako. Gle. Izjedi ga, nemoj ga baci. Gle, ovo tebe. Da si svinja, nego si vepar. E, da ti kažem tako. Gle, ovo te za lubenicu što bacate. Sad da uzmeš džoger i ovoj, da je lepo glancaš ovaj parker, gledaj šta je. Ja em sam prnula, ja em ću džugiram. Pa čekam na kuće, jali ću se. Pa to je nesrećan slučaj, babo, pomogni mi. Nesrećan slučaj. Jali sam te ja da pamnem. Da ne može, bre, da nosi 200 grama u ruke. Od celu sobu gora se jao, gledaj šta radi. Propade mi iznenađenja, rekao na sekovi lubenicu, ladnu. Ono mi prvo, mora padijem da mi donesem. Ma kad sam ja izela ljudski, bre, pa i sad gdje se... Nego moš pa padem kako donesem, sve ću im da vidim. Ajde, begaj tamo, gubi se. Da nećeš, dedo? Neću, ne. Ne, nemoj da mi donosiš. Što be? Bolje da trpim nego da trnim. Bože, mili, kakvi ste vi ljudi, ej, nezahvalni. Kakvi smo ljudi, pogledaj kao... Čovek vi donese u krevet i vidnu metri iz krve. Gledaj, gledaj kao napravi. Ma ti što doneseš, doneseš ali ljudski da si izvede. A ne da... Em se ti utepa, em mi ne pojedemo. Ste ruku iskrši, gledaj. Modro. Ma pa modro. Tepa ja se mnogo. Jao, majko, ma ne znam šta ću čoveče da radim sa sve. Ajde, sve ću da ne donesem celu, pa ću usjećati. Možeš li ti da se malo poprevas pitaš za dete? Babo, idem da donesem ima cela lubenica, ali me strane moj mi spadne li deko dva. Nemoj! Nemoj više da nosiš. Nemoj da nosiš, molim te ko Boga. Molim te ko Boga, ko da sam pojela od 10 kilo lubenica. Ajde, pa ćao, ajde. E pa, kad nećete. Nemoj slučajno da si donela lubenica. Neću, ajde. Ne treba.